Gde ste ljudi? Dobar dan I dobrodošli u novi video. Evo ovako, ja sam počela vama reći da stavim brzinski neki ručak. Mada neće ovaj biti vlog kuhanje, se da neće. Nisam planirala da vam tu pametujemo nekim receptima. I već svi znate, ali brzinski sam upala da malo popričam s vama I da spremim ručkić I seckaću malo selera. Tu mislim da se stavio ručkić, ali imam ga, pa što da ne, malo da ubacim, bit će ljepše. Crveni luk, znači sam stavila ljeveno meso goveđe. Posle ću dodati začine, dodat ću onaj paradajz. Ja sam ljudi otvorila terasu, kiša pada vani. Mislim da je čak sad I prestala, padala je. Dok sam ja usisavala, brisala, sad ona je padala. Očistila sam mašinu. Da, morala sam očistiti usisivač, nisam ga čistila otkako je... Majstor kad mi je bio, kad je bušio ovaj zavis, plafon, su drugi u njega usisavao I eto, danas je tek došao na red da se istrese I da se očisti I opere I filter. Nek se ovo malo tinsta. Mislim da mi je rano još špagete da stavljam, sad vidim koliko sati. Evo vidite kako je vani vreme, baš je ružno. Kiša. Gdje moje cveće? Kao da pomalo već vene, ali nema veze. Bilo mi je lijepo dok je bilo. To se još drži. I to dobro se drži. Trava je već za košenje, čini mi se. Ova mi je ovdje sad top. Neću da je uopšte iznosim. Ne želim da mi strada. Čekaj, imam jednu ovu. A ne, nije. Mislila sam da je kao malo uvela, nije. Čekaj, upalim svjetlo. Upalim svjetlo. Nije uvela. To je novi pupoljak. Ju, mogla sam da otkinem. E, jesam vam rekla za ovaj sprej. Ovaj sprej je, ljudi, odličan. Baš lijepo miriš. Nekako na tu neko svježe cvijeće. E, tu je usisivač. Sve sam, znači, rasklopila ga, oprala I onu mrešetku I sve pozadje u što ide. Znači, sve živo. Ovdje moram neku kup komodu za ovo, ću uvijek nam je dole na pod. E da, ovdje sam nam zamijenila posteljine. Ja sam sebi uzela ovu, a suprug želi ovu. Njemu je ljepša ova. On kaže da me ljepša ta, a mene ova. Tako da, zamijenila sam nam, ops, zamijenila sam nam posteljine. Evo vidite kako nam poljetar duva I kiša. Vrijeme je, ljudi, samo za spavanje. Znači, ništa, samo za leć spavati. Eto, to bi bilo to. Ovdje sam danas oprala sve. I umivonik, I šolju, I sušilicu. Svu sam prečistila. Znači, I donji filter, I ovaj gornji, I sve živo. E, tu mi se suši. Tu stavim ovaj na pločice. Osuši I poslije ću uzeti neki krpu ili maramicu pa prebrisati ubrzo. Ovo mi se sredstvo pokazalo baš super. S njim I pločice I kak se zove, I pločice našpricam I izbrišem I ovaj česme isto sa njim. I baš mi se pokazalo pravo dobro. Eto, ako imate priliku da uzmijete ovo, znači uzmite, nećete se pokajati. Super je. Super stvar. Da, I ovo dole smo čisto, ovo dole smo isto kanalcu vadili. Tu se nakupi baš mnogo mojih dlaka. To je suprug očistio. Iskreno da budem, a ja ostalo sam sve prečistila. Ništa, bacam se na pripremu ručka. Suprug je danas bio, jeo. Nije uspio. On se vjerojatno dežurio. E, danas ću da stavim ovo na sto što sam kupila. Oprala sam ih. Moram ovo da završim, da izvijestam, da naspijem, nek se polako krčka u soku I
onda sam mirna, onda mogu nešto drugo da porađujem. Da, i frižder isto moram prečistiti. Iz frižera moram malte ne pola stvari izbaciti. Mogu misliti da je prošao rok i sve. Kupovali smo ovo dok su bili i praznici, i ne znam i ja, i gosti, i ne znam. Zašto smo nešto kupovali, nismo uspjeli malte ne pola tih stvari pojest. Evo ovdje imamo ćevape, ono juče što smo pravili. I što idem staviti vodu za špagete. Tu, vodu za špagete je tu. Još ću malo ovu distak i dodajem, znači pire paradajz, začine i dosipam vode i neka se pička. Ovo je malo crvena ljuta. Ovo će mi sol, vegetu, nisam drugu uzela, kažem vam neki da mi ona pukla, na kasu sam tek skužila da je pukla i onda je onaj radnik uzela tamo sa strane, a meni se bilo nešto mesto da će pukla. Tako da, bila gužva na kasu, tako dok se ja sad vratim po drugu ovu onu, ništa rekao sad, sljedeći put. Opet sad ne mogu. I još dodajemo na kire paralels. I na kraju pješu na oregano i to je to. Gotov sos. Opet vi ako volite još nešto. Parmezan dodajemo na kraj. Dodajemo od ovdje. Parmezana. Sad ću malo bijelog luka u traku. Tako. Nek se krčka. Još malo u ovome i dodat ćemo vodu. To su. Mi volimo više da bude sa. Neko pravi malo na gušće, ali mi volimo da bude baš sa. Još ukrčkat. Možemo poklopiti. Nek se krčka na pola sata sigurno. Tu je špagete. Se krčka. Ja previše smanjila ovo. Stavit ću na neku peticu, a ovo neka prokuha. Sada hoću džumbira i limuna. Sebi u vodu, krastavca. Opa. Neću malo što je ostalo. Iscijedim i još malo bacim krastavca ovdje. E, nanu sam potrošila, nemam sad više nane.
To će biti dovoljno. Odlično. Još idem samo dosut malo vode i to je to. Neka odstoji. Pa mogu večeras već početi piti. Mislim da sam sve špagetice skuhale. Ja sam se bila bacala na čišćenje frižidera sad. U međuvremenu naći ću joj zamjenu. Ovo je gotovo, ja mislim već. Ma dobro, možeš malo počekati. Mislim da je već to. Mogu ono smanjiti, pa neka kačka lagano. Ću procijediti i dodat ćemo malo maslaca u špagete. I da se one ne salijete. To je to. Ručak je gotov. E, sad sam sve istresla ovdje. E, u tavu izmiješat ću. I to je to. Novi sistem pravljenja. Hoću sad sve ovo da operim suđe. A ovo neka bude ovako sve zajedno u sosu. Eto ga. Poslije samo još dozgu parmezan i to je to, salatice neke malo zelene i super. Gdje ste ljudi, ovo je mene konačno krenula na posao. Ovdje će se Bogam nešto raditi. Dovezli su bagičiće ograde. WC, znači ovo je radit će se nešto sigurno. Nešto će raditi. Kiša se ljudi ispadala u toku noći. Evo ja sam taj moj kišobran. Ali sad je, evo sunce. E, i to ono sunce koje ne možete znači da gledate. Evo morate od ranog jutra da stavite na očar. Za koliko mi je? Za 3 minute. Ajde, dobro, sačekat ću. Nije strašno. Malo sam poranila možda. Htjela sam malo ranije da izbacim neko smeće i tako da sam krenula 5 minuta ranije. Ići ću vozom. Brže mi je. Imamo ovdje sa Verona 5. Ops. Imam za 3 minute voz. Opala. Nema ga još. Šta piše? 8:21 kreće. Super. Sad je 8:15. Brzo će. Boga mi je tačan je minutu prije dođe. Dobro. A gdje ćeš mi stati, gdje da uđem? Evo ono nas, pratiš te. Nikad se nisam joj vidio pozvoj gore. Sada li snimimo tamo ne snimimo. Tamo je klasa 1. E, pa lijepo ovdje. Mogu vam reći. Vidite. Baš je super se gore voziti. Odlično. Super viška. Linija. Znači, tako vam sada imam gore i na tome, a ja sad izlazim. Tako da idem. E, ljudi, kun mi je ovaj bio boss pratni, baš je lijepo. Fino se voz dvore. Evo. 8:25 za čas. Da mi se negdje voz duže sa vozom ili da idem na tom vozpratnom. To bi bilo top. Baš lijepo. Ja sam ja vama rekla će pa da skiša. Ja sam ponijela izraz kišobran i dobro što sam ga ponijela.
Danas pada kiša. Danas je više od pola dana, znači kada je padala kiša. Tako da, ona prava ljetna kiša. Dobro, nikomu padne. Uduk srce, nije padne. Super. Dan je otvoreno. Ne, moram tražiti ključ. Ej, ti miša. Gde ste, narode, dobro jutro, evo ga, kiša opet. Svim šta jutro sidemo. Jutro sidemo ranije. A da, juče jutro nije bila kiša, kad sam išla, nego kad sam se vraćala bila kiša. Evo, čujete sad. Evo i ovaj se bori. Za vlast. Slobo sam se ospavala ljudi. E, danas idem s drugarcom. Danas ide moja drugarca, tretano je danas ima probe trening. Danas ima probe trening, tako da će doći kod mene. Sačekat me kad ja završim, pa idemo na trening. Ja sam ponijela opremu. Tako da, eto, idemo. Da pokuša i ona. Da vidim će li se svi tu stvar neko uzmi probe trening danas prvi. Ima pravo. Ovo nije dvosprotni, kao onaj juče što je bio, ovo je sad jedan sport. Idemo, let's go. Ljudi, kiša je znači cijeli dan kiša. Sad mi drugarca javila, neće doći, znači. Bilo je se mrsko pokiše na kanici, krenut ću sljedeće sedmice, tako da ja idem sama. Eto, nema drugarice, izdala me. Drugarice, ko gledaš ovaj video? Jo, drži se dobro sljedeće sedmice. Biće ti sljedeće sedmice žestoko. Tako da, idem ja malo istrenirati. Jednu sat i po i kući odmarati. Sutra sam neka druga, ne znam, mislim da sam od jedan, tako nešto. Idemo. Evo drugarca, sad malo snimim ovdje kako to izgleda. Tu je za dame slačiona. Ovamo je muška slačiona. E, dole se trenira, dole su se pravi. Ali nema danas mnogo. Ima mnogo ljudi. Ovo je teretana za sve, a tamo je samo za žene. Tako da, vidit ćeš već kad uđeš. Ovdje se baš piće. E, ovamo je za žene sam. Tu sam ovdje, tu sam za žene. Završen. Idemo. Htjela sam da snimim ovakvu mašinu kad završi. Otvara se, znači. Evo sad zaleća ova. Ona ostane ovako otvorena. Sad se pogastave lampice. Ljudi, ja sam se danas tako naspavala. Ja ne znam kad ću večeras zaspio.
Ja sam spavala negdje, kad sam došla iz prve sa treninga, okupala se i zaspala i ustala sam negdje oko pola 7. Pojma nemam kad ću večeras da zaspim. Ali mi je to bilo tako slatko spavanje, znači, ne mogu vam opisati, znači. Tako sam se lijepo naspavala. I tamo sam ja se probudila, ustala, no suprug došao. Došao sa posla. I onak brzinski, šta ćemo za večer, šta da napravimo, otvorimo frižider. U, ima ona jedna gotova lazanjica što sam kupila, nju taman ispečemo i super. Nismo morali ništa ono da kuhamo, da spremamo. I nije nam se dalo večeras ni otići ni do Norme, ni do Reve, ništa da kupujemo. Sutra je subota, tako da on sutra ide. Otićemo sutra u nabavku, ja radim sutra, tako da on može otići sutra. I kupiti šta treba i milinica. Eto, tako da ja radim i subotu i nedelju. On je kući. On je kući pa će on nešto sebi, vjerovatno kupiti, spremati. Ništa, idem da vam uredim jedan, dva videa i valjda ću zadrijemati. Ljudi, dobro jutro. Evo mene. Uf, spavali smo znači do pola 10, ali razlog tome je, evo i vidi se. Vidi se razlog tome zašto smo spavali do pola 10. I ova biljkica mi je presavršena. Baš mi se uklopila. Eto, jel vidite? Dan je znači za prespavati. Kao što sam rekla, ja sam jučer naspavala, tako da sam tek zaspala negdje možda oko pola jedan. Možda čak i jedan bilo. Prozor su me prljali. Ko ide super. Ne znam, razmišljam šta da pravim nam za doručak. Mada je već sad 10:20. Imam neku tikvicu. Razmišljam o nekim projicama. Ne znam. Iskreno da budem, ne znam. Možda neke projice s kukuruznim brašnom napravim. Možda tikvice, možda neku, možda neku kobasicu iz friždera, vidit ću. Uglavnom, malo soba se izračila. Idem zatvoriti prozor i idemo da vidimo šta ćemo napraviti. E, upravo ste svi bili koji ste pisali da pravim iz dva dijela. Ja se mnogo vrtim, okrećem, suprug spava mirno. I znate šta još? Ja volim kad spavam da stavim onako i organ između dva koljena, znači da utrpam. Ja uvijek učim više prema sebi. Yeah.
11 stepeni je samo danas. Radionica zasijem
Aha, znači zatvoreno. Moguće. Isto su bile poplave. Ja mislim da je to bio avgust, jel? Prošle godine. U Sloveniji isto bile. Početak nekako avgusta bio 5. 6. tako nešto. Pa mi odgodili jednu noć, nismo krenuli baš tada. Kad je to bilo. Sačekali smo jednu večer, pa smo drugi dan krenuli. A ove godine to ranije. Thank you.
sirene. Tu sam ispražala nam tikvice i ovu kobasicu. I ovdje krastavčiće imamo. Još ćemo nekog namaza i to je to za doručak. Moram opet kupiti ovu papriku u Pavlaci. Odlično je. Ostala još masa. Taman ću ovo sad za doručak. Tu, tu. Nije zvrlo nešto. Jel bude nešto dole opet u Edeku? Ja mislim da idem u toalet tamo. Iću kod doktorice po uputnicu pa mogu uzeti utorak ili srijedu, vidjet ću koji da. To je to. Evo, a znam što rade je sektorka, trebala je biti šira da se može nabrati. Šira? Jesi. Pa. Da se nabere uopšte. Da. Možemo to prebaciti komotno u sobu onda, a? U sobu, a možemo tu kupiti malo šire. Ipak. E. Idem duže ovako, ovako. Moram probati da... Kako su lijepi? Da ovo sir ispali, ima sir. Unutra. Da, ekstra. Baš su dobri. Eto, ekstra. Prijatno. Prijatno. Bila jedna tikva, sve rekao da nam je gdje uspješao. Lijepa je.